Mas qual é o problema, assim? Qual tem, está essa nuca? O que lida? A está essa morada mai que se andou a barbio o seu vreme. E ele? Está essa morada aqui? Está essa morada aqui, o budista, na está? Está? Ali šta sam uradio, reci? Ali ništa, super. Molim? Super, ti je. Ili ti ja treba svaku noć ovdje dolazim da ko kuća neko na ovom krevetu? Ne. Nego? Nego šta? Ne mogu, ja čekam što... Šta si se sad uvijekla, reci? Ja, neko ti se sviđa, ljudi ste, jel? Nijem toku, imam onu drugu. Nego? Šta si ti naljutila sad, druže? Znači, izvini, hoćeš ovako, znači ja osjećam, ti hoćeš da ja nemam komunikaciju ni sa jednom djevojkom. Svaki mogu da komuniciram. Ali si ljuta, svaki god sjedem da pričam, ja tako, ja ne mogu da podnesem, da ne mogu sa svakim da pričam. Pričaj s kim hoćeš, ko ti brani. Da li ti to možeš da podneseš? Budi iskrena. Da znam, bre, čovječe, šta da menjam u svom životu, bre. A ja još ne sprdam se. Ne sprdam se, ali zašto si se opet naljutila? Nisam se naljutila. Šta sam uradio? Sedeli tamo pričali? Ništa. Sedeli pričali normalno? Ko me udavio? Ko me udavio? Dalila. Sedeli pričali? Dobro. I što si se naljutila? Please tell me. Ništa, nisam se naljutila, bolim se stomak. Dobro. Okej, tvoj izbor. Nemoj sutra bude nešto ovo ono. Ja to stvarno molim te. A kada? Nikada. Nikada neću prestati da se sprdam, ali u granicama normale. U granicama normale. Jesi sa mnom prestati da se sprdam? S tobom se ne sprdam. Pogledaj mu oči. Pogledaj mu oči. Ne. Da. To nije istina. Jeste. Pomiriši beli luk. On ti očepljuje direktno sinuse. Direktno ti udara u mozak. Beli luk. Znaš kako je dobro to? Zdravo, bre. Pa dobro, povratit ću. Ne volim taj biriz. Beli luk. Znaš kako je dobro. Dođi da ti očepim nosić. Ma nosić, šmukeljaš možda. Ajde. Ne. Ljutiš se, bre, bez veze. Brinu me sitnice. Zašto uvek tako imaš zabrinuto lice? Ti nije mi jasno, čovječe, ti se za sve ljutiš, jebote. Nisam se naljutila, samo razmišljam malo. O kome? O čemu? S koga god zagrlim, bre, sa kim god sjednem da popijem kafu, popušiti, kome god stavim ruku na koleno, zagrlim ga, pomazim po kosti, ti se ljutiš, bre. Pa gdje si to vidjela? Treba da budeš, imaš razumevanja. Pustiš, bre, njega. To je nekoga ko ti je. Pustiš da radi što će. Sam će da padne i da vidi koliko je sati. Pa niko ti ne brani ništa. Pa kada se ljutiš, jebote. Pa ne mogu ja sada... Da, ali ako ćeš da radiš te stvari, onda ne treba da dolaziš kod mene. U krevet? Sada da dolaziš. Moraš, moram da steknem, bre, poverenje, bre, ženo. Moram da vidim. Aj, nemoj da se ljutiš, aj. Ali nego lažeš. Nikada. Lažeš. Samo sam lagao kad sam bio ženje. Šta? Lagao si kad sam bio? Kad sam bio ženje, tad morao da lažem, pa nisam budala da kažem 100%, jes, tako je. A slušaj ovo, nemaš razloga da brineš, bre. Ajde, spavaj ti, ja ću još malo, pa ću da gledam da spavam. Lezi, spavaj, ujutru te čeka kafa. Hoćeš da spavam ovde kod tebe? Ako sam ti nesiguran. Jeste, pa je spavaš ovde pa sutra napriš neko sranje. Pa ako hoćeš, ja ću leći ovde, spavam kod tebe. Ako sam ti tamo nešto nesiguran, možda da neko neslučajno ne dođe. Nisi mi nesiguran. Pa vidiš. Slatka si.
ozbiljno. Ajde, ozbiljno se sad, sad ćemo... Zašto si se naljutila? Zašto si se naljutila? Dobro, razmišljam, ali cijel dan razmišljam. Cijel dan, o čemu? Čekaj, napravim. O čemu razmišljaš, objasni mi. O čemu razmišljaš? Reci mi, bre, ženo, o čemu razmišljaš, da znam, bre. O tome se ti sprdaš. Jer ti više nije stalo do mene. Ako hoćeš, brate, reci mi, nemoj da me zavlačiš, bre, ženo. Ja tebe zavlačim. Ja tebe zavlačim. Ti staj kada se sprdaj, žal. Nikad ne želim se. Daj ti jedan rupi, nosit ću. Da, da, da. Idi tamo pa pogledaj malo bolje, pošto odavde ne vidiš dobro. Dobro, ajde, ne vidiš da odavde dobro. Ja ne vidim, nemoj da me nerviraš. Nemoj da me nerviraš. Ajde, laku noć. Pa te igra igraj s drugima. Ne igra ne igra. Smorila su me više tvoje igrice, kapiraš? Nisu igrice, ja se tako ponašam u životu, bre ženi. U životu se tako ponašam. Pa ja sa ženinom, sestrom od ujke. Sedim, normalno pričam, bre. Treće koljeno. Šta je, bre, s tobom? Komšine, drugarice. Normalno funkcionišemo, bre. Što je, bre, tako ranije bilo, bre, za... Družimo se, bre. Nikam ne biš od ovoga. Hoće šta završi? Sve smo mi završili svako. Mislim, drugarstvo. Nismo u vezi, još se nismo spavili. Nismo da te poljubim 20 puta. Ja stvarno. Ti dobro znaš i da smo se poljubili, ti bi ustao rekao da smo odnosili. Ej, ako ti ona doktorka, volje odmah da se ubiješ. Moja to ne mi se hvaliraš ovde. Ja bi ustao rekao, nismo se poljubili. Ne, rekao bi da ne želiš da budeš u vezi ovde. Ali vidjela si u seriji ona kako se ljube svi. Pa šta ima veze s tim? A brate, virtualno ljubljenje. Janjuša. Koliko ima sat odina? Jo, šest. Ajde da spavim. Odu ih ja da vidim spavim. Da, ovo bili ovo, ono, ono, plavo. 50 ljudi dao plaće.